Mi smo ovde prosto samo da kažemo da za njegov život je u ovom trenutku određena cena koja mu stoji oko vrata i da možda je ta cena visoka za pojedinca, ali nije visoka za grupu i za sve nas ako se ujedinimo. I ujedinili su se. Kolege, studenti Fakulteta za medije i komunikaciju Singidunum, ali i građani kako bi pomogli kolegi snimatelju Mariju Jurešiću da ode na operaciju. Mariju je vreme ključni faktor, a nažalost vremena je sve manje. Prema prognozama lekara, Mario bez terapije ima samo 2 meseca. On je jedan od onih ljudi koji teško govori o tome što se dešava i nije želao toliko da priča o tome koji zapravo problem ima. Mislio je da će pokušati da sam reši celu tu priču i situaciju u kojoj se našao, međutim, kako su stvari odmicale, došlo do toga da zapravo ne može sve sami da pokrene. Mario je početkom 2014. godine ustanovljen rak kože. Sve je krenulo od običnog mladeža koji je menjao boju. Nakon operacije i uklanjanja mladeža, polovinom godine javljaju se novi problemi. Tada su mu izvađene limfne žlezde. Godinu dana kasnije, nakon više metastaza, Marijova bolest prelazi u 4. terminalni stadijum. Ipak, postoji i nada. Terapija koja se radi u Tel Avivu, ali je za ovu terapiju potrebno 160.000 evra. To je ono lečenje gde se zapravo uzimaju vaši limfociti, regenerišu se, odnosno menjaju se potpuno i novi se ubacuju u vaš organizam i potpuno ubijaju sve ćelije. I tako lečenje, pošto je jako uspešno za sada, taj profesor koji radi u Izraelu je imao 100% uspeh. Bolest mu se agresivno vraća u februaru i pronađen mu je tumor na mozgu. Tumor mu je uklonjen u martu, ali ponovo ima metastaze. Mario je veliki borac. Sada mu je neophodan novac za novu terapiju. Ta borbenost je nešto što još uvek nisam imao priliku da sretnem. On je neko ko je vrlo optimističan kada gleda na sutrašnji dan i to je ono što mene inspiriše, prosto da u ovoj borbi istrajem do kraja. Ovo je prvi Super Mario vikend u organizaciji fakulteta. Svi kafići i klubovi u Cetinskoj ulici uključeni su u humanitarnu akciju kako bi se prikupilo što više novca za Mariov odlazak u Izrael.